Imam jedan Oreo keks. A ti? I ja imam 10 Oreo keksa. Maggie, što je s tobom? Imam 100 Oreo keksa. Pogledaj ovu ogromnu kulu. Wow, Vivian i Nate su sigurno ljubomorni na tebe. Vivian ima samo jedan. Počnimo s tobom. U redu, stavimo keks ovdje i sada ga zarolajmo pravo u moja usta. Oh, nema šanse. Kamo ide? Otkotrljalo se pored mojih usta. Ne, nemoj toranj. Moji keksi srušili su se. Viviane, što si učinila? Ups, žao mi je. Ali mogu pojesti svoj keks. Kako ukusno. Maggie, ne smeta ti ako uzmem još jedan, zar ne? Hej, to su moji Oreo keksi. Prestani ih jesti. Što? Netko da to podijeli sa mnom? Cure, molim vas, ruke su mi pune. Ne dijelim to ni s kim. Vivian mi krade kekse. Prestani. Djevojke, ostavite mi malo. U redu, pojest ću svoje kekse. Volim Oreo. O, to je Chupa Chups. Nate ima samo jedan, ali Maggie ima 10 Chupa Chupsa. Super. Koliko onda ima Vivian? Wow, pogledaj to. Ovdje je 100 Chupa Chupsa. Wow, i kako ćeš pojesti sve te Chupa Chupse? Ima ih toliko. Mogu ja to, ali počinjemo s Nateom. On ima samo jedan Chupa Chups. U redu, krenimo. Wow, kako ukusno. Volim to. Čekaj, želim još. I imam ideju. Stavimo Chupa Chups između dvije zdjele. Baš ovako. Napravila sam vatru. Što? Ne. Gori, pomozi mi. O ne, pogoršao sam. Djevojke, pomozite mi. Izvoli. Hvala ti, Vivian. To je puno bolje. Nemoj nas više tako plašit, molim te. U redu, sada je moj red. Pokušajmo na novi originalan način, na Maggie način. Super, zar ne? Imam prste od Chupa Chupsa i puno je zgodnije lizati ih na taj način. Njam, mogu probati sve okuse. Hej, Nate, što radiš? Prestani! Hajde, nisam to dopustila. Odlazi. Pa, dok se oni svađaju, mogu probati svoj Chupa Chups. Tako su ukusni i imam puno vremena ispred sebe. Wow, nevjerojatni su. U redu, imam sjajnu ideju s Chupa Chups. Hej, što radiš? To uopće nije smiješno. To boli. Što? Ups, što mi je to na glavi? Wow, imam Chupa Chups glavu, cool, pretpostavljam. Čokolada, to volim. I imam 10 čokoladnih pločica, super. Wow, imam čak 100 čokoladica. Tako sam sretan. Wow, nikad nisam toliko pojeo. Ali sada je moj red. Imam samo jedan. Podijelimo ga na male komadiće da uživamo u svakom od njih. Tako ukusno. Oh, da. Bilo je prebrzo. Ostao je još samo jedan. Spreman. Uredno. Što želiš? Vivian, tvoj je red. O, naravno. Želim uskoro probati čokoladu. Počnimo s prvom pločicom. Kako ukusno. Čekaj malo, imam ideju. Razlomit ću čokoladu na komadiće i staviti ih u ove šalice. Sada mi treba mikrovalna. Stavimo šalice unutra i uključimo. Pričekajmo. Što je Vivian smislila?
Spremno! Sada imam čokoladne smutijeje, napravljene od čiste čokolade. Što bi moglo biti bolje? Stavimo šalice u kacigu s cijevima, a sada uronimo cijevi u piće. Stavimo to na moju glavu i probajmo. Zar nije sjajno? I tako je ukusno. U redu, tvoj red. Napokon, tako sam gladna. Pokušajmo ugristi malo čokolade ovdje. O, da, to je super. O, čokoladna pločica je pala odozgo. Ne, nije loše. Toranj se ljulja. O ne, srušit će se. Ah, dečki, pazite. Ne, čekaj. Sada smo prekriveni čokoladom. Au, boli. Dobro je da nosim kacigu. Tako je sigurnije. Je li sve prošlo dobro? Wow! Dečki, zaglavio sam. Pomozite mi. Čemu se smijete? U čokoladnom sam zatvoru i nitko mi neće pomoći ozbiljno. U redu, dopusti mi da ti pomognem. Ovdje nedostaje jedna pločica. I sada možemo jesti tvoju čokoladu. Jedna mala krafna, neću se ni zasititi. Samo ću zaprljati zube. Wow, Vivian ima više. Da, imam 10 krafni. Ukusno. Vau, ali pogledaj Megine krafne. Cijela kula. Da, ne obraćaj pažnju. To je samo planina od 100 krafni. Hajde, nasmiješi se, prijatelju. Pristaje ti. Počnimo s tobom. U redu, da probam ovaj mali krafin. Tako ukusno, sure, ovo je nevjerojatno. Da, Vivian, izvoli. Jupi, pala mi je na pamet ideja. Posložimo sve krafne jednu na drugu. Složimo toranj. Sada ga spljoštimo. Super, napravio sam sendvič s krafnom. Odlično. Kakav ukusan obrok. Jako mi se sviđa. Sada je Maggie na redu. Gotov sam. Samo naprijed. Super, sada je moj red. Pokušajmo. Vau, tako je ukusno. Prijatelji, ovo je sjajno. Da, volio bi da netko to podijeli s nama. Ne želim dijelit. Pojest ću sve ove krafne. Mogu ih samo zagrizat. Ona zagrize krafne i baca ih. Je li to normalno? Nema šanse. Tako mi je žao tvojih krafni. Hej, Maggie, bacila si krafnu pravo na mene. Prestani. Prestani, što? Oprostite, dečke. Više mi se nije jelo krafne. Imam samo jednu čokoladicu. To je tužno. Imam 10 KitKatova. Tako sam sretan što mi je to dovoljno skate. Da, imam 100 čokolada, ali sam sretan. Pa, počet ćemo sa Sophie. Ona ima samo jednu. Probaj uskoro. U redu. Mislim da mi neće trebati kanta. Pokušajmo. Sad ću ga uhvatiti. Eto ga! Točno u metu. Da, najbolja sam s ovim trikom. Pokušajmo. Tako ukusno. Ukusno. Naravno, sve čokolade jesu. Tko ne voli čokoladu? U međuvremenu, ostala mi je još jedna čokoladica. Pojest ću je. Super. Super. Sada su sve ruke prekrivene kredom. Jesu li to čokolade? Vau. Niti jedna kap čokolade neće biti Dopusti izgubljena. da sve poližem. Da, tako dobro. Upravo ste, dečki. Super dobro. Imam. I želim još. Wow, svi imaju različit okus. Ukusno. Tako dobro. Ali već sam... Budalo. Onda nam to dajte. Da,
to je dobra ideja. Nikako. Kako to da napravim? Tako je. Trebam jaču čeljust. Gledaj, sada mogu jesti brže. Za nekoliko sekundi jedite čokoladu. Gledaj, to je kao Pijem da ga. sam... U redu. Svi čokoladni komadići padaju. Na stolu. Sada imam i mrvice. Pa, hvala dušo. Pomogla si mi. Ali i to moram pojesti. U redu, momci, ležite. Mogu podijeliti. Ti. Hvala vam. Pa, to su palačinke i čokoladni sirup. Quentin ima samo jednu palačinku, ali molim te, ne budi tužan. Quentin? Još uvijek je ukusno. Ali, dobro, u redu. Moje. To je smiješno. Imam 10. Pogledaj to. Tako su mekane. Pogledaj to, imam velike uši. A Sophie ima 100 palačinki. Ona je definitivno osvojila ovu lutriju. Ali počet ćemo s Quentinom. Da, Quentin, kreni. U redu. Biće u redu. Ali treba će mi malo sirupa. Čekaj, što? Hajde, zašto ne izlazi? Pogledaj svoju njušku. To uopće nije smiješno. Ali, mogu obrisati sav sirup s mojom palačinkom. Sjajan način da uklonim višak s lica. Gotovo. Sad jedemo palačinku s čokoladom. O, da. Završio sam. Sad je tvoj red, Kate. Super. Pokušajmo. Ne baš. Moramo smisliti nešto neobično. Pala mi je na pamet ideja. Stavi sve palačinke na ražanj. Super! Sad prelijemo čokoladni sirup preko cijelog ovog stoga palačinki. Puno sirupa. O da, sve ima bolji okus. Sada je jedino preostalo isprobati sve. Oh da! Ocijenimo okus palačinki s čokoladom. Kakvo zadovoljstvo! Volim palačinke. I više sirupa? Oh da! Moramo dodati još sirupa. Volim čokoladu. Odličan je među Sjajna kombinacija s palačinkama. I ja sam gotov. Sad je red na Sofije. Stvarno. Tako mi je drago. Trebala bih preliti i sirup preko toga. Ali jedna boca nije dovoljna za mene. Trebam drugu. Prelijemo mojih 100 palačinki iz čaše u čašu. Ne želim se zaprljati, pa ću jesti vilicom i nožem. Hajde da odrežemo komad. O da, ješću kao dama ili neću. Želim jesti što brže moguće. Tako je ukusno, jednostavno... Ne mogu se otrgnut? Tako dobro. Pričati o lijepom ponašanju? Ne zanima me. Ovo je tako ukusno. Ne, nikad nisam pojeo ništa ukusnije od toga. Sophie, prestani. Pogledaj to. Što si napravila da... Nema frke. Oprosti. Gospođo? Wow. Ne vjerujem. Imam hrpu čokoladnih hamburgera. Kate, ti imaš samo jedan, a ja imam 100. Ti si gubitnica. Samo ovaj put sreća nije na mojoj strani. Velika stvar. Jedan mi je dovoljan. Tako se brzo topi. Volim ovu čokoladu. Pustite me da probam ovaj čokoladni burger. Ali dodat ću još više čokolade. Mljac. Tako dobro. Pustite da ga sada probam. Završeno pristaje. Gotova sam. U redu. Više nemaš. Onda prelazimo na Sophie. Ona ima 10 čokoladnih burgera. Hura! Kate, ne smetaj mi. Sad je moj red da jedem čokoladne burgere. Kate, prestani. Molim te, podijeli ih sa mnom. Nema šanse. Svih 10 čokoladnih hamburgera bit će samo moji. Kakvo zadovoljstvo. Ako Sophie ne želi dijeliti, daću joj malo ljute paprike. Pažljivo dok ne gleda.
U redu, tvoje je vrijeme. Čokoladni burgeru. Uho, što je to? Zašto je tako vruće u ustima? O ne, Moji tvoje čokoladni red, burgeri, Quentine. svi su izgorjeli. U redu, rado ću ih probat. Volim burgere, posebno čokoladne. Oni su baš fora. Nikad nisam jeo ništa slično ovome. Pogledaj što je unutra. Ne brini, Quintone. Pomoći ćemo ti da to pojedeš. Ne želim više. Zar stvarno moram pojesti sve? Nema šanse. Ne. Nemoj me tjerati da otvorim usta. Djevojko, prestani. Tako sam pun. Je li već gotovo? O ne, stoje puno. U redu, gotovo. Gotovo. Imamo još 2. Ne mogu disat. Jako sam sita. Dobar posao, cure. Hvala vam. I ja imam 100. U redu. To je tako ukusno. Hoću li početi? Super! Ali imam samo 1. U redu. Pojest ću ga ovako. Baciti ga u zrak i uhvatiti ustima. Hajde. Ne, nisam ga uhvatio. Gdje je? Izgubio sam svoj jedini bombon. Evo ga. Da, to je bilo odvratno. U redu, Vito, na tebi je red. Znam. Gledaj, pojest ću ih sve odjednom, baš Započnimo ovako. ovu zabavu. Stres i bam. Jedem ih u zraku. Fora, zar ne? Naučio sam ovaj trik prije nekog vremena. Sad je tvoj red, Quentine. Ja sam 100. Da, mogu pojesti šake toga u jednoj... Ljac. Znam što trebam. Sada stavimo jedan kraj cijevi puna. I popi ove bombone. Da. Wow, koliko brzo? Quentin, ti si kao usisavač. Možeš pojesti Skittles bombone u sekundi. Ne vjerujem. Nikad nisam vidio nešto slično. Djevojke su također šokirane. Nemaju riječi. Pa, ove godine treninga. Čekaj, što nije u redu? Imam li Skittles ospic? U redu, mislim da sam dobro.